29. april 2012. Lep je dan, nedelja, izašao sam u dvorištu, treba sada, pošto će biti malo lepše vreme, raskršiti ovaj krš, da se može ovdje lepo sedeti i uživati, tako da je. Također da priredim baštu danas, koliko budem mogao, se ovo lepo očisti i sredi ovdje u Beču što imam. I juče sam našao biljke da zasadim, doterao sam, ovako malo cveća, paprike, paradajz, salata, koliko je bilo moguće naći, jer je sada retkost još i nema toliko rasprostranjeno. Osim toga, nije baš ni pristupačno. Jedna ovakva biljka je skoro 2 eura komad, tako da u ova vremena nalazi se kako znaš. To će da vidimo kako ćemo da sadimo. Vidimo da nađemo raspored, šta ćemo, kako ćemo. Treba ovo da se prerilja, da se sredi i kad bude gotovo, onda ćemo opet vidjeti šta smo uradili. Nije baš jednostavno, ajde.